Tanto che no, da Gias da Tubio. Ne c'è da mio, giusto, noi volevamo X. Ne sono tre, non resta il tutto. Alt, tab, Fortnite, nista, ne c'è da uggi. Evo ga, lajster, joj patnije majko moja mila. Nemoj da li boga, samo radi live. Aj, radi mene, žici su mi neko ovako popucali. Gdje laki, ajde ulazi. Čekaj, bolan. Opa, opa, eto ga, tamo. Ja se čujem, ljudi. Ne. Ište su od bogat, samo malo, Johan, samo sekundu, molim te. Gledam ono. A ne fakat si me zezla, jer si ti malo. Gdje se čujem, to. Evo, samo da uđem u Fortnite ponovo, znači... Oj. Ekstra cheese, ne zari? Ha? Evo, kako je da sam. Glider. Stavili sira, jarane, sve što fure. Jebo vas. Jebo vas, to bi ja. Uj, vidimo koliko imamo. Opa, 16 subscribera. Nice, man, nice. Idemo do 20. Al kad? To neko svršio kafac. E, pitanje je kad znači? Ne se... Kaže, neko su mi pobac, pitanje je kad? Pitanje je rekao, kad ćemo doći za tisto? Ču me na što, 20 sat. Deš ice cream cruiser, sine, deš glidera. Kaki glidera? Je laga stream za sad išto malo, ono, ljudi. Ljudi. Malks. Hajmo jedan da, bako pravamo. Dobro, nema toki dili baš stream. Evo tebe, make party leader, fatiš ti maj postavke šta hoš. Ček, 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 don't drop. Sam ljudima ti malo da se zagrijemo. Shields, half, fall damage. Drop items, venelom, to ništa ne treba, še ekstra bio. Opa, e tu se. Neka si onset, a? Šta dobijem ovo upitnik, ovo revive? Moraš svajvat nekog svog lika, dva put, tri put. Sad dobija. I'm back, virtual, ko ono virtual, a ja? Kak se, joj, ne mogu ti se sjetiti ime. Ha? Ahmed ba. Jel Ahmed? Ne mogu se sjetiti Allahem. Yes ba. Znam ja zopak, gdje se... Yes, bogu mi. Aj, paro je tu. Dobra ti, dobra je Ance, gledao sam ti tam, vidio sam ono što se objavio na grupu, dobra ti slika. Jesi ti pravi ono? A iskreno nije našto bolje napravta lepo. E, mijenjaj tim, evo ja ću promijeniti. Da, 90 sam. E, sekunda da promijenim. Nice, sam se, dobro zbogom radio. Evo idem u 20-30 FPS-a. Baga, ljebe. Moja na osredin. Dobro su radio, fakat. Tun. Opa, 6 ljudi gleda, hajde lajkujte stream, ljudi. Lajkajte live stream. Ako dođemo do 6 lajkova, šišas. Ko, pa ne bi se šišao načela, brate, da ne znam nija šta. Pa bi se šišao načela kad bi dobio 2 suba. A ljudno, moja men glava koja je, znaš kako bi se šišao? Prvi item, ovaki. Mislim da si jebena, nešto nije nevina, tarere, tako nešto. Jelena! Tako više. Ovaj, Ants, ja mislim da će im trebati ono kontaško thumbnail, ono, za stream to. Ja kažem. Pa ćemo to vidjeti, ono. Malegori kamerih,
Pa ne, pa boli dana. Ja ti ne di... Kaže paro, to si jedi. Znači ljudi ko bude najaktivniji, znači ovako na live streamama... Dobija moda, jel? Dobit će moda. Ja ulazim u live. A ne fakat ono, ko je aktivan, da bit će moda ono. Dođeš za 200 subova i... Moderator i onda ne gdješ nikom. Jel dogovoreno i što nije? E, Jasmine, vidiš ti prepo po ulice, ja prepo čitav ulicu. To je fazon, to je fazon. Ja ti rizim pravo. A vidiš, sad smo na ovom vama, imamo napravo prevet neki ono za lajvanje, znaš, da ne ulazi kogod kako hoće, pa... Ja stavio fall damage? Ha? Ja mislim da ne znam, vjerujem. Alo, hekba, jesi jebul te. Nemoj to. Ajde, nismo family. A? Nismo family, friendly. Smijem psovat ba? A? Smijem psovat. Ne smeš. Jebo te. Koji ti je kurac? Daj hljeme neki metak ne. Neki čepon. Idu pičku metak. I ti čepon. I ja u meni. Zama on je pogido jera. Majke mili, meni je bolji ovaj pump, kak se zove. Ovaj obični, neg, onaj heavy. Koji? Bolji mi je ovaj obični. Bilo koji, neg ovaj heavy. Heavy je znači... Znaš kako su pokvarili ovaj kak se zove? Damage. Ja. Može on se. Evo ti ovdje ovaj arkeno imaš ovih itema. Čemo se dogovorimo? Šta kaže on? Kaže neki GAV, kaže na 100 suba od njega. Sada on skupi ima para. E tu sam ti ljubo on se. Ne možeš te pisat? Može. I od Gliš isto, joj vidi ti sponzora ihoba. Evo već imam dva sponzora, šta ti? Ma vamo ba. Ako ja pržem na streama, možda neka klinija 5 dolara, evo. Silazio do zgo. Uzam ti zivu. Kaj je bilo macane, se ukakao, a? Čekaj ba, ljudno, ovdje ima najbolji loot. Uvijek bude ovdje. Gdje su ovi? A gdje jebote loot, ljudi gledaj. Pa gledaj ljudi, jedna ne gledat će mi kad se budem pucu da se ostramotim što nemam dobro oružje, jel? Dislajkajte, što hoćete? Ako tu ne bude dislajkali... Ajde! Ne igra ti Gliš, ona s pubga. On samo gleda pubga. A igrat ćemo ako Bog da. Kad dobije novi komp, ako mogu ne on igrat. Vajda će Ilhan igrat ono, znaš. A kurac! Ono pred mama. Nisam ljep. Ajde! O dobro, Anče, će me Anče. Anče, bit ćemo. Ajde, koji ti kurac? Pa hajde, koji je tebi? Pa evo ja gore napravio. Bosansko-Hercegovački kaže. Pa ne to, okej, no vrčaj se, ajde. Ma čekaj, ba onda malo nafarmam, vidiš da sam potrošio kod dobio. Linka, hajde jebote farmanje, ajde. Gram duos. Koji ti je korac? Ajde, gdje? Na midu. Gdje? Evo. Na midu kaže. Evo i mene na topu. Nadko, dečko, lola igrat. Ko je tuš? Ajde, stani, jes ovo ikad provalo, stani. Čekaj, Ilhane, čekaj. Ko je išao?
Kako ide? A ti svirabac jebote, ja gledam ko je sad. Šta ima? Ništa. Ajde. Drži, pusti mene, pusti mene. Pusti, ostave to. Nemoj jebute. Hajde, možeš ti ima eto, taj dam. Ajde, idi prema vamo. I kad treba sad ja ovo. Ajde, balan, joj frajer, ajde. Veliš tebe, nije moj... Evo, ovo najviše mrzi. Čine, čine... Ovo, ja sam se izjavio sad. Uuu, kako bi ti header ovdje zalijepio, brate. E, majke im laži da te nisam hitu. Jel streamaš? Aha. Streamaš? Da. Da. Znaš za to. Ne rušt. Htio sam te nos kop, aj brat. Nemoj ti meni ti nos kop. Ima rušenja. Nema rušenja, brat. A gledaj ovo što je glupo jebot, kad možeš etovat, alaha. A mi u svom timu, jebot se! Aaaa, još se vi debili puca! Ajde, aj majko moja mila, šta je ovo bilo? Ja ću prijeti prijeti dva jedna. A ja gledam, mogu etovat tvoje i svoje rek... Mislim, mogu... Koji će kurat? Inače, svi koji niste u toku ova dvojica debila su bilo u istom timu i fajte ju se. O, ja s obruka, majko moja mila. Nis puno. Nisam puno koliko si ti, jel? Pa ja ti kažem, zamijeni tim, hajde mijenjaj tim. Pa zamijenio! Nisi. E sad jesi. Bio sam zamijenio. Sad nemam uopšte materijal. Šta si ti glišao da od... Šali se. A kakvi bagnjeva vevi? To... Uh, jebo. Gula vevi. Ispade mi čip, sad ću da ograj sad bug te vidio. Eto, mene tu. Ajde. Šu. Gledaj... Možeš izgledat... Bog ti dao. Uj, ne! Jesi ti spao? Kako to voli udarla? Jesam pao. Veli se veli, moj veli bi se... Kućeš poršu, ajmo žiči. Evo Hane, šta ti govori ovo?
ko je dislajkovu da ga... Nemoj, nemoj pucat. Dobre, nemoj, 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 nemoj. Neki šupak ušao da dislajku i odmah odšao. Na, vez, on je men dao jedan pregled. Men to paši. Men to paši, bez zonci. Ma da dižeš pare i od... Pa znaš da likov dižu pare od dislajkova, treba i meni, brat. Ajde. Evo sad burac treba nam dođi iz škole, neć ga čut kad bude zvonio. Deba, nemoj ti! Uj, majke mi nisam namjerno. Nisam nije. Ali... Nema, I'm builder, hey builder. A kada nao skupa? Kupiš mi novi PC. Hajde. Ljudna moja, znaš te ja ovdje liči. Hoće bi makar pozdrav na tome live-u, ako ništa više. Ajde, evo veliki pozdrav za Vravca, eto. Jeste zadovoljni, gospodine? Čekaj, jel Vrabac ko je ušao, jel Vrabac? Pa veliki pozdrav za tebe. Halo. Nek, stav. Ajde. Ovako sam lizalo. Aj sad, aj sad. Šta kažeš? Lizalo sam lizalo. Ne ruši! Da budemo jedan. Ti si retar. A jedan. Ajde, gubi. Ovo je tijekunac. Ajmo, GG. Joj, Ilhan. Ajde, sjećaš kad sam ja tek počinio da igram Fortnite, pa ti mene deriješ. Ubi mene, Ilhan, i nogama i rukama. To bi bilo davno. Nisam odavno igrao. A nemoj ti meni, nisi odavno, Balan. Lažiš, laži. Pa dobro ga, na početku je trava, ča. Sada, gledaj, 3, 2. Puj to. Stari jebuna. Stari, nekod zidova. Jebuna, da. A ja sam se zaznova. A ja se zaznova. NEM! Juuuj! Aj, mislio sad ćete moći ono, znaš, da nećeš otvori glider. Ti samo ideš 360 raciju. Losko. Juuuj. Lagano uzma je na high groundu. I opet on uzma. Fuck, ne vidim. Gdje si jevoj te? Ne, kog sam si izjebo sad? Je spao? Nis. Joo, ne. Je spao? Nis. Aj, ljudna moja. Da, ne moraš, eto mene gore. Ne, moramo farmat malo. Ajde, duo. Jezor. Ajde. Kaj je, ne ja rušenja. Ljudne moje, a slučajno lahem. Ajde, više. Ilhan umro i dislike. Ajde.
da im šta piše. Tako vam se. Treba li ko da ga pozdravim? Mislim, nije na odmet. Nije na odmet. Ko ima na live-u sad? Ima Iho, ima Ansi, Griša, ko ima još? Nakav Darken ima. Takav da... Aha, Darken. Aha. Ok, pozdrav za Darkena, mislim. Da Iho solo stavi. Od koga? Da, stavi. Evo, Paro hoće pozdrav od tebe. Ne znam sad ni od tebe, ne znam se od koga. Od koga je Paro? Pa da znaš od koga treba, inače slijedi ban. Šans. Nam ban se. On kaže jebote, on Evo, pozdrav za par, hoću i o tebi pozdrav. Hajde, solo stavi jeb. Kakav solo, debilo? Duos, pa... ti si lider. Nisam. Nis kurac mu, hajde stavi. Halo. Evo, pozdravi ovoga par. Pozdrav za paru. Na nešto, on sad nešto komplikuje. Veliki pozdrav za njega. Par ovaj... jesam ga po... jesam. Pijet ljudi, rekao ću igricu. Dislike, evo, like, nisam ja like. Aj, ljudno, sad će im pura zvuć. Sad što je ljudna zvonila, ja ga nisam čuo. I hoću kod rođak, ajmo. Ajmo ljudi, još jedan saba do 20. Šeruj tako, vam nije problem. Ako vam nije problem, šerujte. Opa, sam lajkova. Idemo. Nice man, nice, sam lajkova, uhu. Gdje idemo? Ne znam, hajde hoćeš. Pusti lajke, ne. Ide u prn. Gdje se znači? Hajde. Daleko. Ajmo, ali pošto. Pa, joj. Gdje ide ovo jeb? Pa, pašno. Pa, šta se reši? Sam trekao. Jes pozdravio par? Ja sam, i još jedno me... Evo ga, vidim se. Moram primijen filtere, duhan dobar je. Kaže, moram stavljati ne filtere na šišu, ništa bez filtera. Ne valja bez filtera, pa znam ja. Ide lik, aj. Oj, jes lju, čips, majko moja mila, ubi. Pogotovo kad se jedu na kraju ove kocke. Znaš ko bude ono pati, pa ti ostane ugrlj. Ne valja. Ja kupio kod Rike dole, aj ubi, alaj, znaš ako ljuto. Šta si kupio, mut? Ah? Šta si kupio? A prestao sam ja mute, kaže, zabijam od YouTube-a, kaže, neki para, pa kupim ove od... Ja rekao, šta je od jebote? Gdje je sletio, kod tebe? A kod kuća, evo ga, kod... A ako mu bije? Pa gdje je reč? A ne znam. To je problem, a tu ti jebote li, ja kod sam već... Ali sletio je šem, ja sam tek sad došao. Aha. Tam drinkam, valjam. Evo, neko trči, neko trči, neko trči. Evo. Iho, iho. Kurac, ne ću ništa. Iho, iho, dođu vam. Gdje su? Leđa. Jebote. Kako buk te? Jezi jebote, ali... Znaš koliko se ga puta hitu, e? Nemoguće. Ovdje piše anti jt, ja rekao ans jt, e, alahem. Me sad će ans jt piše. Nema te ans YouTube. Pa znam, ali učim se piše, rekao. Remsu. Veliki pozdrav za 5000 ljudi u live.
paro mute. Aj za, aj za, jebu ispade. Sali. Igramo skladove, ba. Aj sad čekaj. Gdje su šugis? Cancel ih, cancel. Što nam ja ne gleda. Ko puno to ljudi u live? 8000, jel? Koliko sam ja vidio da... Nije 8000. 40. 7000. 7000 i pomalo prije odšuo, pa... Što sam se nešto da... Na šta startu ti? Ali sam mislim da se izbacu 30. Izbacu, bacu. Izbacu. Ja ti dižem. Ja ti ben, dižem prosek. Evo ulazi kjerom u skrinje. Ako live ne do bogu, zašto pa refresh? Jeste ono i za, završi. Vid neko... Ne. Mjeg... Nemojte startat, alo. Jeba. Nemoj da vas ja moram stream. Trebao sam probat na Instagramu. Koliko nas ima bre, hajmo bre, ko je najjače? Čujamo ga iz onim filmova, jel. Ete, da li sam pravo? Zašto nema muđi čaleta na BT? Zašto nema muđi čaleta na BTF? Hajde reci, Jalu, hajde reci, haj! Beli bi se... Daj, daj, daj. Evo liko. Kakvi liko je? Čekaj ih da zagrijem, da im donesem kakvog luta dole. Ne, aj zagrijte, pa... Evo hoću, evo da popijem Big Shield, da me ne mogu... Ko me puca? Jebim. O, Jans... Jans, s vama neki je lapo meza, ja malo prije grah, jerane moj... E, momci, moram se podrazvati za nokat, da vas ja dignem. Treba mi za mnog. Znači, tako par uradi, ulazi se samo radi misija. Ne, imam još 3 da riješim misiju, ono... I čekam sljedeća. A ti utilte, ja rekao utilte i tebi. Sam sebe. Ima da je rješao štivo emisiju, opet u PS-u. Ajde, zagim, te nemojte me nervirati, da moram što... Ajde, Kjeno. Izađite, Levi, eto, lo. Exit. Kjeno, kako možeš? Ubio te Twitch sa Buki. Ajmo, svi prelazimo na Twitch. Kod ovoga lika. Ilhane, Lejve, Livaj to da igra. Kjena, kako možeš da ti pik na jedan probaj na epil, na ta, ma kaki vanac. E, brate, ajde sam ovaj nav... joj mod, ba, sword. Ne, nemoj, ćeš. Ta, a pikaks na jedan. Nemoj. Ready. Meni je pikaks na F, brate. Na Y, čini. Meni je floor na F, Q, zid i... E... A vako ti je meni sve poredano? V, stepence, C, zid, X, floor, Y, Z, Z, crow. Imaš 9 like. Mhm, V. A to ljudi dva puta ulaze našu like. E par, e jebi ga sad. E prečeru se. Jeba, prečeru se. Kakav fiskem, ljudno moja, čovjek kružan kolopav, kaže više ljudi, pobjeg ono što bi došlo. Odmah bi na 0 sabola, kad bi... Ko, pa izbisao mi YouTube kanal iste sekundi. Pa iste sekundi je mi izbisao kanal, znači. A meni ima nekad vidjeli YouTube, pa ja bi to bilo, znači, rastosti. Zalagao ljud ovako, pošto meni nekad ono zalaga... Kjena, da znaš, ja sam ti rekao, ja se šišam, meni na, na 0 se sad šišam. Kad? Da bude 100 osoba. A hoćeš? To zato što te babo natjerao, tako? Nije na keca. Pa ono da bude raz 100 suba. Da 100 suba doće, no tam na ljeto, tamo se ja tada šiša načela. Da budu da hoću na ljeto. A vada ću za 2 mjeseca. Hoću da te doćeš za 15 dana. A 15 dana, brate, pa nije ti ovo... A nije teško s to, brate. Vi za 2 dana 16 kupio. Pa za 2 dana 16. To ti je prosjek od prilike 8 na dan. Šta kažeš? Ok, 8 na dan. Ljudno, moje 8 na dan, znaš koliko je tu? To ti je puno.
Ma kaki ba nešto nikad. Od sam i ja sam to imao, već sam imao svoj kanal davno kad sam manji bio. To je jednom rod dobio 13 subscribera za 2 minute. Evo. Znači probio YouTube. Aha, još ovo sam zgradu cijelu. Jebno. Kako radim se? Paro 2000, ovo neko me gađa, jebno. Ček, ček, ček. Jeno, ima lik na tvojoj kući, iznad tvojoj kući. A ne, ovo je paro, paro na tvojoj kući. Ima digl, ima digl. Čujem ga hoda od sam. Ima digl, ne vjerujem, ima više. Ja nemam ništa, lahom. Dođi do mene, dođi do mene, ima ti majci neko nešto, ne dođi. A ne mogu. Kaže, joj, čujem ga kako diha. Koga diha, teško. Ovo je par, to je na tvoj račun. Nije na pari, na tvoj lhan. Ne, ja nisam rekao dio. O, evo ga, Ilha, evo ga. O, evo ga, Ilha, te me. Hoće da me, hoće da me pic kakšuje. Gdje da mu jebe, mamu? Nokan, nokan, nokan. Aha, vidim. A šta mi krade skileve? Evo ga vam ga jedan lik ispred dole. A, vidim ga, vidim ga, vidim ga. Ne pucajte ga, bog. E, gdje ukradi kill? Gdje ukradi kill, džubre, jedno? Nisam ti ukradi. Vječi, ima, je li mogu kakav metu, ne? Gdje još umrijet više, ljudno, moja koliko treba metak. Gdje li, gdje li? Ma evo i vamo, ba, na loot liku. Imate lajer metak, imam 28 samo. Imam 320, nemoj. Ajde ba, davaj. Metke. Ne, par uzim. Evo, dođi vam ti, iho, ti su više lu. Dođi. Tani. Come here, my brother. Ja, dobro, čak, ne treba. Džava potroši 10 tuda, jaran. Evo ovde, Drži tilhane. Tad će mi šta? Jaran, neće izbaci. Imam čak džak, dečko. A dečko, hajde dečko onda požuri, daj metaka za air, daj metaka za air. Ko me treba big shield, meni treba big shield. Koji će tko raditi? Ja nemam AR, sine. A kako sam ja na 75, jel da sam i tu nije slot? Ti, par ima tu liko da znaš. Gdje, ovdje gdje ja idem, jel? Aha, evo idem i ja tu. Evo gore build dano vidim. Ima li kakav AR, neki čerp? Paro, ima tamo lik, pucam se sami. Jedan nokar. Oj, znaš, to je liko, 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 pomozi ih, dođu vam, ako možeš ikako, koliko god. A pucam ih, jebeš i matir. Mala gori ka marihu, a ne. Evo, bacam klingere, sine. Deruš, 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 deruš. Loge. A jebom vas dan! Alo! Pogođe, noka, noka. Gdje je paro? Gdje, gdje? Ej, sad će ovi doći. Pički mater, jednog da. Pa pa! Vlad, dvojci idete na jednog lika, neće niko da helpa. Gdje, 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 gdje? Keno rešio. Sad pitate gdje. Imate još jednog lika, halo, desno. Dobra, ne, ništa, brate, gdje ima neka karakto, mec, nešto. Ljudno, ćeš pas više, jevo. Telefone, ništa, daj mi nešto. Evo ti ovako ovo, evo ti ovo. Ima još ljubčast u emku, imaš ljubčast i kalaš, kina nam metu za air. Daj mi metaka, AR. Evo ti AR metaka. Aha, nemam nija, brate. I daj mi pump metaka. Imaš 100% metaka za air, koliko imaš? Imam sada 54. Ne, baci to u sivo, baci taj sivi. Ne, to je moje. Ovo je najviše volim na svijetu. Paro, hala, ovo fakat, majke mili. Jena, trna repair. Keno, zavamo s ti krivi. A ne, brate, kažeš Keno lik i pucaš se, sa njim i sad se okreš negdje desu. A pucala nas dvojica sa strana, majke mili. Nije, dvojica, kako će, dvojica pucaja jedno. Allah, mi pucala dvojica sa strana. E tu je, ima ne libi. Šta si imao do ružja, pa? Imao si nešto. Imao hand cannon, imao ljubičasti i pump. Nisi što imao park. Što je taj crven zid, pa, jel tebi? Nije, koji?
Ovaj ovdje. Meni crven taj zid. Dobro. Hoći toliko, hoći toliko bilda. Bili su gore liko 150. Ne. Naučio sam da gledam ono... Kenu. Ono, 90. Stepence zid, stepence zid. Aha. Oh well. Standard perspektiva. Neko me gađa, neko me gađa. E to. Neko me gađa, okej, okay, evo niko. Idem. Gađe, čekaj Elhane, nemoj rašit, nemoj rašit, nemoj rašit. One shot. One opportunity. Avion, ne znam kjeno retardit. Avion. Aer, aer, brate. Avion. Tu četvorca u avion si. Koji vam je sve? Posapali se na avion. Došli ljudi na džunka je. Ja s kamilom kredo, no, hađa, ona vodi ti. Gdje su ti bar? Bježi, Ilhane, ba fajtaj se Kenu loko večer. A jeboga ti Ilhane, gdje on? Gdje si? Gdje si? Vid njega! Livaj, livaj meč, livaj meč. Jebote. Ajde tamo pa plešak s njim. A puha, makaj u... Ko je s njim? E, plešak, Šipičko vatar. Koji ti je kurac, nemoj se da. Kakav ti to bajila glider onaj... Od onog. Koga ide si da tam, šta? Kako, koga? Kuće šta moj jabu? Bravo, bravo, nemaš pojma. A ti gliš, Erko? Ja gledam glancu u sliku, mislim u Darke na sliku, a glišo da je napisao. Ne, Lana, evo puno se ih tu ubio, ba ne moš ni ništa. Igra, igra, igra. Ma ne mora igra. One shot! One opportunity! This is everything you ever wanted. In the moment. Just capture, or just let it sleep. Koji mi je kurac? Nema materijala, zaka. Čekaj tu. Znam da nemaš full damage ako padneš. Nemaš full damage ako padneš. Dobar. Sa ziplina. Neme tako si. Pazov, pazov. No, no. Viš kako je to dobro, Iho, znaš kako ruši dobro. Bolje bi kogu. Kobe! Iho. Kobe. Kaže Anci, brate, kad bolje skontaš, bolje sam od Ihoj. Pa dobro, ovako malo jes, iskreno. Anci, jedan mi. Ovako bolje, ali nije u build-down, to ga se zna. Ne mogu igrat, brate, kad bolje idem u 2 FPS-a da igram, jesu to doba. Jel to bolje od Ilhane, jel to re? Pa, u nečem, brate, tako mislio, tako Anci. A ima ovdje tu taj Maglider od Skull Troopera. Kakav Skull Trooper, ovo... Ne, ja bu! A nije to od Skulla. Šta ovo bi? Ne, ovo! Ne, idi ubij se, nemoj zemam, ba smaraš ljude na live. Izvinjavam se ljud na šuškanju. Neka ne šuškanju. Jaj, ovo ga! Kako te u pičku, mamu? Šta mi je smišec? To je to. Ja ti dižem prose. Momci, aj bat sve, nek se neko baci sa zgrade da vas dignem. Treba mi za misiju. Ma bježi ba da te dižem. To kad budemo van live. Ma ne vi mene, nego ja vas. Pa znam, ali kad live završi. Gdje ćemo smarati likove vam. A brate, ono je teško, ona misija, brate, neke kojine da nađeš. E, Anse, samo sekund par. Gdje vidi, jel se promijenila slika vamo? Ajde, ja mogu sve vidi. Ajde, redimo. Koga gaš ti bolji, Banz? Gledaj ovo, Imre, gledaj ovo. O, ljudna moja. Moram raditi na ovo. Otko to? A dobio? Ništa, vraćam ovo.
23 FPS-a lagano. Dobre, vratit sam ovo. Koliko? Octo! Koji je? Koji je? Mike drop imaš u 3 FPS-u, brat. Evo idemo, turska zastava, šta ti je valjno? Mislim, će mene zastava ova. Aha. Eće vam zarediraš ništa. Ništa. Hajde, hajde probam unlimited FPS da imamo šta će biti. Kad kompjuter poleti. Kad kompjuter game, poleti game. Ja zajedno sa njim gore uzim. Hajde još koji je game duo. I onda igramo playground. Svako prot svakog. Playground. Neću ba... Kako se zove? Playground. Ali što je creative, imam ja mapu za deathmatch. Hajde creative. Ovi su mali. Majko me gleda. How can you lola? Jo, jes, smiješno. Ej, hajde sutra, hajde ja, sutra snimamo CSGO. Ne znam, bit ću za CSGO. To sam razmišljao, ali moram kasnije opet vama namještat, ono, kao šta ću streamat. A to da... će bit top, ocem. A bit ću. Sutra meni ističe kazna, tamo možemo igrat. Pariš će kazna popiše već drugu. Oca mi, čim je prva nestala, odmah drugu zaradi. A ja? Ne, nećemo, idemo subi, ajmo subi. Malo ovako, džaba ćemo zaginuti, da. Aj, igramo upametno, da vi nam. Da znam se možda bi ja igrao CSGO. Ako igramo planinu, ajmo na planinu, gore. Pa hajde brate, nećeš. Ma kakva planina ba ljudna moja. Na planini, ne ide tako pjesma. Na planini. Viki, Viki, ja vidiš, ovo ima je glišo. Zat ćemo te glišo ova. E, zvoni mi buraz, moram čati, sad kuda. Buraz, zvoni, zove me. Zove me Buras, kaže Miha. Zvoni me Buras, zove me mama. Ovaj već lik sletio, ovo se sama spavnalo. Je liko sletio vamo? Ej, ide jedan lik, sobi. Aj, ne. Boga mi dva. Oj, čekaj, moram Buras, otpisa sam sekundu. Boga mi tri lika i to jedan na mojoj kući, direkt. O, jebu. Kaži da je dobar duhan, ti kašlije. Uj, što zalega prođo kroz građevnu. Što ti liko? Momci, ja sam najbolj, imam samo heavy sniper. Sad kad nekog novu skupam ovdje. Kad se Kena vrati, kaže, završava. Pazovo. On će Buran da igra, pazovo. Paz, aj da sklad. Možda sad je dobro. Oj, jesirska! Čujete li mi na live stream? Da. Čujemo, brate. Evo mi kao... A ne, mute sam sebe pa... Jeste kurac, mute bi te sve čuli. A ne, znam, mute sam na live stream. Ja nemam ništa oružja para, boga me. Eto me para, eto. Ja ću mi nađen, šta god naći. Jedno, brate, ja ganjam njih sa trepom, znači da provam trepom. Kud ćeš padu, neko? A pleješ, uliko je plesan predam, malo. Jedan, I low one, jedan! Evo ga, gore. Lažiš, brava. Ubio me! Rivaj, Kenane. Čekaj. Nemoj. Drugi ovaj da luva. A jebo, odvrate. Možete, možete. Mogu malo sutra ba ljudno. Molim te gdje. Možu. Ha, pikeksom. Aj bara molim te ostan, molim te. Dižu me pa. Brate, meni ne helpate, ja umrem, vi nosite. Alaha mi par, čekaj samo sekund da se ja nalutamo. Ja sam opet jednog. Dobro, dobro. Nema luta pa dižu me. Čekaj. Nemoj ga dići. Čes. Nemoj ga dići. A to sam ja, trebao, to mi je misija. Jeboli vas na glupe, meni nikad ne pa ti ja uvijek prvi umret. Ovaj likom! Umrite. Gdje su ba likom? Ej, para, mora. Ilhane, dođi, vraćaj se vamo. A kurac, jebe.
Tako je! Proklao nas paru. Nek' što se to zvoni mi telefon, kaže Mihal. Zvoni mi telefon, zaradio sam me. Ostaje ba. Mam to čelo live karaoke da pijamo, ja idu. Karaoke. Karaoke live. Hajde redi, nemoj da vas... Ila, gledaj ovo. Dobio sam, šta sam ovo dobio? Golf, kule, bezeri. Ovo je brate, tek tu ja tier 51 u ovom free pass. Gledaj ovo, Ilane. Znaš šta ću reći za to? Svaki čas, svaki čas. Odlazim što se. Pa znam, ali ja čujem muziku. Gledaj, Gliše, kakav ti je moderator, brate. Koliko ima na ovaj ljubi? Gledaj, Gliše, kakav je moderator. Što? Pa vidiš što je, sve, znači, ko da sam Amira Hadžića u slučaju. Sam streja puno ljudi. Pa, možda jes. Veliki pozdrav za tebe. A što mi znaš? Mislim da je Amira, brate, kakav on. Jereba, brama igrač. Znam što Amir Hadžić gleda live, ja kažem, a kakav on. Amir Hadžić igra Fortnite. Ono, stani da me rejda, kontaš ono. E, Kira, zašto možeš, brate, platiš na primjer Mođi Amiru Hadžiću, tako da te reklamiraju. Jaba. E, Eran, sada ja plaćam, bježba. Plaću, ali šta ću kasnije kada im platim, ako ne budem za njim od ludima. Čeba platiš. Ti ćeš, imam svaki dan. Ajmo blok. Streamam svaki dan, da izvineš Fortnite-a. Znaš kad bi to reklamirao da kažeš ima Fortnite? Sam mi te poslala, znači u tri lijepe. Reći streamam PUBG, streamam Apex. Idemo blok. Hajmo Apex, leži sam. A ne, imam ja. Išto gledamo lepo. Veliki pozdrav za tebe. Za koga liš? Jel za mene ili za nekog drugog? Veliki pozdrav za tvoj kura, za Saketa. Ed, pozdrav te vam. Pozdrav Saketa od mene. Pozdrav ti ih izvaret. Tu ješ sad da ga pozdravi, ja dobro. Oj, likovi! Kvara ga je! Aj jebote, pa hoću dobiti dana, jebote! To u meni ima kura. Jeboli te. E, momci, imam rift, ajmo se ispali. Aj, spal se ti, Jerane, ali ja ću. Jeboli te, da, mati. Koji ti je kurac, daj mi? Alahan. Za sve koji igraju, veliki pozdrav, Gliša. Ti stvarno što mene srčani strefi da budu zagidem na live. Pa bio blago kularni liko. Alo! Gdje su likovi, bro? A gdje nemoj, bacam tu! Ostan tu. To je moje. Ne ostaj kad pojeli bubu, kaj bubu koreli, ja to vidim što je za mene. Što reći? Kad ću mi par smijeha, jevo. Znaš kak se par retardira na smijeha. Aha, pa čujem. Kaj pita, neko koga što pitam? Jotoram, jesam, nisam. Brate, pita nekog liga, da li si kad pojeli bubu? Liga govorio... Nije, nego te bilo fanovi, Jota pitao. Aha, a Jota pitao fanove. Jota pitao fanove. Glupane. Uuu, ali to se ovo ti burazu svi. Prelaze ljud preko puta. Los. Ja sam šokan imam. Osta, daj me oružje. Ja samo dobijem sam sebe koji sam pe. Koji vam je kurac, stan to. Alaha, koji vam je kurac, isto. Slušaj, Emra. Eno ga gore, na zgradi. Neko me gađa, neko se gađa. Eno ga gore, na zgradi, gdje smo mi bili. A ja mogu mu ništa, brate, jedino ga još kakiljan spamkao.
Jebote, da! Brate, nikad ovdje... Neće... Nikad ovdje, jebote, blok. Ile, ja te moram lić, to je to. A jebote, da. Ovo ide samo da bi ga podigo rad reda. Jebote, jebote, jepi gejski. Doći, helpaj mi. Čekaj, brate, gdje je taj? Jebom, Matejo, skuči. Ne, sam je dakle me pucao frajer više. Koliko je bilo? Izašao. Jesi li ja živio skroz? Jeli? Izašao, ba nea ga, nije ni da diskorda. A frajera jevo ga, igrca, raša frajer s pampom je rane. Tu je ba. Jel tu? Nije ba na Discordu. Par, kako se ti ipak retardirano smiješ, Bog tebi. A ne, ja sam prijavljala smiješ, brate, ja sam s nekim likom na TeamSpeaku bio, brate, i ovako, znaš, slično smijali. Bukvalno sam koja smo izarazili tim. Dok sam prije još sam... Iho ba, hajde ba, upadaj. Hajde, Realdi! I... Tu pare, to što tamo, hajde, uđi. Hajde, seri nas je ubio, joj pare, je zguntješi. Pa jo. Kaži nas je ubio, hajde. De kikaj ga. Alo, konju. Uđi u disc i readi. I radi. Kikaj ga, kikaj ga, igramo duo, kikaj ga, igramo duo. Čekaj, sad ću ga kikaj. Ilhane, ba, ulazi bez zensi. A jesam ja paglu, brate, on mene čuje na live-u ako gleda. Retardinjo! Ja ne mogu da ga kika. Možeš ti isli, daj meni party leader, ja ću ga kika. Dajem party lidera. Ama ne, on je, ja mislim. Nije, iza tebe kruna stoji. Kaka kruna? Pa ono da si party owner. Te party owner. Evo Libor, sad ćemo ga mi invited kontakt. Ajde upadaj bala, niho, ne seri pa, gledaj što posto s tim. Hajmo tu, hajmo duo dok on ne dođe. Ajde. Ilhami, a šta moj, šta moj bilo? Ama ne znam, pravi rasa s pumpom, znači. E to moj. Ne, nek piši nešto na live-u da vidimo da li je tu. Halo. Smaj samo. Halo, man. Tu are watching, Geran. Gdje ti na svom Facebook širaj? Češ? E pa si buraz govori. Oš bez zvan. Smanji to! Ha? Govori Madinu, a? Ti je par sam je tražio danas. Par is muslim. Par is... Ko je tražio? Par is muslim, znaš. Igra i on, jel? A. Ne igra on, već tražio. Hajmo, ajmo ovdje, ovdje, ovdje u selo. Best, ali baš. Čekaj, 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 ja nisam, čekaj, nisam šalje mamu, ovaj, kak se zove. Požuri, brate, još malo iskarčeno. Čekaj, čekaj, nemoj ti meni. Izbaću ono tebe samo, šta ti ja moram govoriti. Evo sad će fars najvjerojatnije tu na stream. Evo izbaci slome. A ljudno moja našta će likova tu slet. Oj, paro, dragi paro. Misliš da je samo jedan lik ovdje došao? I nađem, jep.
Laj, dva u istoj kući. Huntinga. Daj meni jedan. Htio sam reći kvar, ali... Evo lika vamo. Jel viš sebe? A, jest u kući ovo. Ovo je žuto u srednjoj kući. Ne, seri, dođi vam! Šta će vam smuvat? Samo puca, samo puca, samo puca! A jebi ga, ubi me njegov. Čeka, sad ćete muvat, samo sekunda. Koga treba muvat, šta? Anca, traži. Jo, jeste me zapatao sa ovim linkovima, sa svime živim. Čekaj gdje sam sekunda, evo ti liš. A mogu ja neko muvat? Eto ti gdješ. Ne možeš ti, zašto sam jadni. Gdje si on? Move to live stream. Ajde. Kako ja se izvinjam, kasnim, ali iskreno boli me kurac. Hvala ne. Pozdrav, momci, kakvi ste? Ovo kad se prvi put vidimo malo prije prije. Selam live-u, inače ovo je taj čuveni... Tarke. Evo je Gliš. Evo Glišo, brat. Glišo, brat, kakav si? Glišo. Kad će nova pjesma, brate? O, selam, pareš ti ima. Lijepi ste. Selam, lijep si, Glišo. Gliš. Mogu se ja lutat, brate. Jutas. Šutima. Mrs. Šutima. Šta je Silhan? Šta je Silhan? Ma ne znam, naljutio sam. Brate, Liga ubio i on izađe iz live-a. Hajde, da zamisli mi. Kjeno, ti ide super, da znaš ono... A? Kjeno, ti ide super, čuvaj se, nastavi samo tako. Danke. Ništa, vrate, bit će neki giveaway i vi koji slušate na live-u, ako me čujete, bit će neki giveaway na 100 subova. Napišite što želite, može neki lol steam, nešto što god da ne želite. Mi ja imamo lol da damo. Pa dijelit će šaban sve, baš što god treba, boga. Gliješ što ne pričaš, brate, nam nije će... Nam je šta, mikrofon. Aj, važi. Ništa, ja sam sad ušao... Ušao malo retro da odigram 1.6, ne znam ja što me povuklo. Ajmo tiltat, Keno. Veliki pozdrav za sve vas. Jo... Veliki pozdrav za tebe, Glišo. Ovo ga glavnje, ja ga peću još do kreva. Glišo, Glišo. Ti ti radio traku. Staro Glišo, Glišo, Glišo. Vrati se na staro Glišo, kakav se vratiš s njima. Evo jebno. Odakle si kup? Igraš ti Fortnite, bro. Srbija, Srbija. Ne igram Fortnite, nice. ne mogu ja podržati to na ovaj govno PC. Šta igraš onda, reci si meni ovako? Igram CSGO. Sam CSGO, PUBG Mobile na kompu. Mobile? CS1.6. Pa ne kontam. Hajmo loot leak, hajmo loot leak. Kako CSGO ne može Fortnite? Ajde. Ne znam ja se to pitam, a. Pa jesi probao što imat settings, sve na lovi, tako to. Sam probao, druže. Paro, mi ćemo ići za game 100%. Kako ti FPS onda? A ti skačeš tamo gdje ide si jada ljubi, dok za game. A CSGO? Nigdje se ne zaleđu, uđu vamo na zgrade. Kako, što si rekao? Kako ti ide CSGO FPS? Moram lovi. 40. Joj, šutki jedan čita dan držimo, ne, kompjuterski slušalci sine uši mi otpadaju. Ja, boga, mi nisam čita dan. FPS farse, koliko ti treba ljudno? Jesi subscribe-ovo fare? Koji fare u pitanju, da se zna? Muslim. Fare, brat moj. Da postaneš ovaj divni glas. Ok, selam, narode. O, bravo, bravo. Ko je tu u šopi? Dobro, bravo. Ovo nešto bez mene. Kupovi nešto. Jo, ba kaki, vrabče. Hajde, ajde upadaj ti, vrabac. Evo, vrabac. Hajde i ti s njima ove dječje igrice, molim. Nećemo dječje igrice, nek' ćete igrat mog kreativa. Ma neć kreativa. Čekaj, ba malo rakke za zagrijemo. Ne, razigramo skladove, pa možemo kasnije kad ono završi. Vidić, stani ba, dio te PvP. Aj smijel 15 srce da se vrati sam. Dva puti dan za 44, bravo. Opa, to ti je rekord.
Ovaj lik ušao, a on zna šta sam uradio. Ko je uspio, ne? Na što igraš ti? Ma je ušao malo retro, 1-6 cipika, ne znam nija šta. Bravo, pa. 1-6. E. Ja to nisam igrao, ima jedno 4 godine, 5. Šuti ušao da dao van tap, banovan. Kaj je haker? I da bi se me nešto raspričal ti da. Kjerav ti ja mini shield da koš. Čuješ par? Može. A? Nude mi server, he. Kek skromni 15 teorića, rekao jok brat moj. Ma ne dam marke više na sellera, a. 4 kila, aj, kilo, aj ovo vinalo. Da sam dao na... Paru, šta daješ za ovaj... Na knife servere, tam arene, oni... E jaba, one boostevi, one zajebanci, ješ. Vipove balan uzimo, preko kredita. Ma ja dvipo marke. Šta si rekao Kino, šta dajem? Šta daješ za 5.10? Da, ovo po cenera mjesečno. Bravo, čak se priča da ga ćete u neku drugu sobu. Da vas stavim u drugu sobu. Vi ide, ide. Jel treba i rolove da vam spinim ili ćete da šutite? Pa ja i Kino ugirim, brate, lajvamo. Dođu vam, dođu vam. Majmo ne trebaj. Uuu, nemoj tako jako. Gde, hajde dolu. Dolu, moj sob. Ja, hajde, stiže. Move, majme, hajde bro. Pa, evo ti vamo ljubčas iz kara, hoćeš. Bože. Keno, znaš li bani hopa tu 1-6? Znam. Ajde, uđi bani hopa i doniram ti odmah. Što? Pa vidim kako bani hopaš 1-6. Još kad ti imao 1-6. Nije par, kak' je to? Pa tako, znaš da ti je svim profesionalcima, brate, na... Na scroll skaču. Ja sam profesionalac, ali ne skaču. On uskače, jel' tako viš? Tako je. E, Kino, ajmo vinat. Kako je razete? Ja full sa materijalima, još samo metal da napilim full. Ko to pušu mikrofon, neka stav odmah. Evo kup iza mene, brat. Opa, evo pare se sabo. Još malo pa će ti izaći, ono, za donaći, će me za donaći, za ovaj... Ne, ja ti gore ništa. Evo ti, brate, ja ću razbijat ove drve, će ti sam pokup. Gledaj, ne može prijaviti. Imam ja drvić, ja sam pustio drvić. Sa drvić. Ne moraš vidjet to, čiješ? Ja sam... Imaš kakav big shield? Imam minija samo, bro. Koliko imaš? Šta daješ za 590, nisi čuo? A imam zlatni 590. Aha. Brate, ti mene kad sam pitao, ja bukvalno odmah našao 590 zlatni. Opali ovaj campfire-ove ovdje što ima. A šta će? Pa kad neko dođe, da se nemaš heal. Ma... Pitaj majke, pitaj sestre, koji se mi prije... 17 subscribera, znači još 3 i... Evo, prelaze liku, češ. Daj mi jedan, ako imaš ovaj... Taj... Kako se... Daj. AP, tu. Evo što ja bandaž, odi ih ja rašut. Ama ne, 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 ne. Jedan je dole iz ovog kamena. Vidi, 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 ne idi, ne idi, ne idi. Čuješ ti, či me nas. Aro. Minus 27, jedan. Dokad ćeš lajvat? Naš... Pao je dole, pao je dole. Uoj, ne mogu se ga ovo preopulo, vrat. Čekaj, para, para, ne raše, ne raše, ne raše. Uči se ovim semenkama, bolj. Ja
O, bravo, pa. Nisam ja, ga sam su. Ne ser. Ali ja imam bomba, da da ono palaj. Mislim, jes ti ovaj jedan, gore. Stani ba, hej. Niko bi za nas stvaru. Paro, ja se zeznuo. Jedan je ono, mislim da sam u cijeli šild skinuo. Fak, fak, ja ne skinut mu shield. Čekaj, bolam fare kakav pub. Ja pub gigro naš kad zadnji put. Bogam. Što ne slaži ono... Ko se saboje rano, nešto? Čekaj da vidim ono... Mislim da ništa, nešto vas pisao, stavio ono dole što da piš. Ne znam koga. Piše mi sad njih sada. Aj ti relik pa to što ima. A moram još sve što nešto napraviti na ovom je. Ma dobro, vrati tek je drugi. Jedno, jedno. Sutra opet u dva. Pa vidit ću, brate. Ako dobijem 4 zrnavke, streamat ću. Ha ja. Ako ne dobijem... Jeste završili te skladove neke nešto onaj da uđete u moj van kreativ? Nećemo kreativa, neće kreativa. Hajde ba skvada. Hajde ba koju, samo da se zagrije. Pa zagrijavaj se ti tamo. Zagrijavaj se ti tamo. Hajde da završimo ove duo se polazimo tu u kreativ, hajde. Hajde. A brate, idi igraj sam brate ovaj kreativ i... Pa neki igrao sam, šta je? Pa biti to zanimljivo da igramo. Ne, nemoj Kino, ne smije ba. Vidio sam danas na streamu kako Edita men se plakala. Brate, to će biti zanimljivo ljudima, ljude smori ovako sam kad igraš bez ve. Ja, ako ti uopšte ko gleda? Gledaš, jesmo. Sam ja, to je vidio. Ajmo u tilte da zaginemo i... A sam gledio. Ko se s nama druži, živi. A, trebalo bi da se čujem. Hajde, jedno. Znači, vid vako sam odmah da ti kažem. Nema stavljanja trepova po ovim glavnim zidovima i podovima. A jesu ti napravio neku mapu tvoju? Eto. Zalazio PC. Sad ćeš dobiti. Sad ćeš dobiti. Nema trepova uopšte ga. A ima kod mene trepova. Maš dobiješ 10 trepova. Znaš kako dobru mapu za deathmatch. Ali brate, nešto postavljam za imavaju. Sam nekad puhne live, to je to, ali vam ništa. Oooo, jebio mi ti Fortnite. Pusti me dok igram. Moram resetovat PC ljudi. Ja odo malo pupka pa se vidimo mi narode sutra. Ajde, čao Gliša, ja moram resetovat PC. Ligi bosa. Što ga resetovat? Zašto upam Fortnite?